Pitanje kvaliteta obrazovanja u Srbiji je pitanje na koje je teško dati odgovor. I to je nešto što se, naravno, o čemu se u svetu već jako mnogo razgovara, ovde ta tema još nikad nije otvorena, a to je pitanje kvalitet čega. Kod nas je to malo teško prevesti. U engleskom jeziku je to, ja bih rekla, nekako transparentnije, lakše. Oni razlikuju quality for purpose i quality of purpose. Dakle, quality for purpose je zapravo pitanje kvaliteta nastave da bi se ostvario postavljeni cilj. Ja sam prilično spremna da tvrdim da je sa te tačke gledišta na čitavom nizu visokoškolskih institucija u ovoj zemlji kvalitet nastave sasvim dobar. Dakle, ako vam je cilj da iškolujete nekoliko ljudi koji će završiti na vodećim svetskim univerzitetima, onda da, vi to radite dobro i oni će tamo otići. Ako vam je cilj da generalno podignete obrazovni nivo nekih ljudi u smislu da ih napunite činjenicama, koji istina mogu da se guglaju, ali recimo želite da ih spasete guglanja, onda da, kvalitet je jako dobar. Ono što se meni čini, međutim, da je krajnje ozbiljan problem, što mi nikada nismo seli da ozbiljno razgovaramo o cilju i o svrsi. Dakle, mi akreditujemo studijske programe sa gledišta onoga što je postavljeno kao cilj. Ako je cilj pogrešan, studijski program može biti fantastičan, samo on neće zapravo ispuniti neku širu svrhu. Drugi reči, ja mislim da ovde je problem o svrsi. I sad na jedan puta kad vi počnete da pričate o svrsi, onda su svi smrtno uvređeni, jer za Boga vi hoćete da ih naterate na tržište, oni ne uče, radi tržišta, ne znam se zašto uče. Nije globalizacija, nije taj neoliberalizam donao pojam tržišta. Od latinskog, a to je ipak bilo malo davno, postoji ona izreka non vita sed scola, non scola sed vita dissimus. Dakle, ne učimo za školu, nego za život. Ako učimo za život, onda se podrazumeva da to što učimo treba da nam koristi u životu, pa između ostalog i u zapošljavanju. U tom kontekstu visoko obrazovanje u Srbiji, što se mene tiče, ne može da dobije prelaznu ocenu. To je pod jedan, to je valjda 2,5 minuta. Akreditacija. Dakle, mi imamo jednu krajnje ozbiljnu komisiju za akreditaciju i moram da priznam, to jeste krajnje čudno da u ovoj zemlji postoji neko telo koje radi vrlo ozbiljno. Mi možemo da preispitujemo da li su to dobri ili nisu dobri standardi koji su oni usvojili, budući da ih je ENKVA, Evropska asocijacija za akreditaciju, prihvatila kao standarde, čak i to može biti dobro. Ponavljam, oni zaista ne procenjuju cilj, što ja mislim da je šteta. Ono što nije dobro, to je što iznad Komisije za akreditaciju imamo Nacionalni savez za visoko obrazovanje, koji je, samo iz njima znanih razloga, prinačio niz odluka Komisije za akreditaciju. Najveći broj prinačenih odluka je na Megatrendu, a vi iz toga izvlačite zaključak. I nikada ih niko za to nije pitao. Dodatni problem je što njima zaista preti opasnost da ih na kraju isključe iz ENKVA zato što nisu nezavisna agencija. U 10 pravila koje ENKVA ima za agenciju, ona mora biti nezavisno telo kojim niko ne komanduje. E, mi, nažalost, teško prihvatimo nezavisnost u svemu, pa i u tome. Transparentnost, treća tema. Ja moram da vam priznam, ja uopšte ne mislim da je problem u transparentnosti. Ja uopšte ne mislim da će ova zemlja biti, u visoko obrazovanje u ovoj zemlji biti bolje, kada vi na svakom sajtu možete da otpratite proceduru izbora svakog profesora ili proceduru usvajanja svake teme. Jer uopšte nije pitanje procedure. Procedura se uvek može lažirati. Pitanje je ishoda. Dakle, mislim da je jedan od ključnih problema u ovoj zemlji što je sve normirano. Pa se onda na taj način zapravo lažiranjem ispunjenosti uslova formalno svi podvode pod normu i formalno su svi isti.
Dakle, ne mogu svi biti isti. Ne može se zakonom propisivati šta je profesor univerziteta. To je stvar ustanove, ona mora da ima svoje kriterijume, a komisija za akreditaciju će kada akredituje ustanovu proveravati i kriterijume. Primera radi, ja sam mogla budem profesor na nekom osrednjem univerzitetu u Americi, bila sam. Ja najverovatnije ili gotovo izvesno nisam mogla budem profesor na MIT-u. Jer je moj nivo ovde, a nije tamo. To verovatno važi i za druge. Dakle, onog momenta kad vi sve norme imate u zakonu, kako god bila transparentnost, vi ste zapravo izjednačili sve univerzitete u Srbiji i to nije dobro. I ja bi naravno u zakonu sve te članove izbacila i ostavila u ustanovi da sebe profiliše. Ako hoće da bude primenjeno istraživačka, nju trebaju ljudi koji imaju iskustvo iz prakse, ne trebaju naučni radovi za to. Samo to, nažalost, niko ne meri. I šta je zapravo ključ, ja bih rekla, celog problema? Ključ nesporazuma u ovoj zemlji u pogledu visokog obrazovanja je pogrešno poimanje autonomije koja ne podrazumeva odgovornost, odnosno svest, sad govorimo o promeni svesti, akademske zajednice i vlasti je zarobljena u 50. i 60. godinama prošlog veka, od onda nije evoluirala. O čemu se radi? 20. vek, možete pročitati gde god hoćete, je okarakterisan sa gledišta visokog obrazovanja kao vek u kome je postojala kohabitacija između vlasti i univerziteta. Time se objašnjava pristajanje univerziteta od Nemačke preko Sovjetskog saveza na totalitarizam. U toj kohabitaciji univerzitet prečutno podržava vlast, a vlast onda pušta univerzitet da radi šta mu padne na pamet. I to je ono što mi imamo. I kao dokaz toga je činjenica da u ovoj zemlji nijedno telo zaduženo za visoko obrazovanje, od Nacionalnog saveta za visoko obrazovanje, kako to pompezno zvuči, Nacionalnog saveta za nauku, još pompeznije, rektorske konferencije, dakle asocijacija svih rektora Srbije, nimalo hrabrosti da se suprotstavi prvo jednoj izjavi premijera da je nešto glupost, recenzija ne može biti glupost, oni to moraju znati i dužni su da brane to. Drugo, nimalo snage, hrabrosti, moći da pokrene pitanje kvaliteta doktorskih teza. Sve pod firmom autonomije, poslednja rečenica, tačno je, autonomija postoji u svetu, ali u svetu postoji rangiranje univerziteta. I u svetu kada se pokaže zorno da je doktorat plagijat, univerzitet će se brže bolje odreći tog doktorata da ne bi izgubio studente. U našoj zemlji, pošto toga nema, kad vam sva ova tela kažu da nisu nadležna, ona su svim mladim ljudima rekli, kupite doktorate, a ako se neko u svetu seti da ih pročita, bit će vas sramota možda dva dana, pošto niko nije nadležan, vi ćete biti doktor celog života. Isplati se dva dana sramote za titulu celog života. I to je poruka koja nam je poslata i ja sam duboko zahvalna u ovom skupu što je SEO da o tome razgovara. Jer ako je to ključna poruka visokog obrazovanja, onda bolje da ga ukinemo.